Dobar dan svima, poštovani mediji, poštovani građani. Danas sam bila prinuđena da učinim nešto o čemu želim da obavestim i domaću i međunarodnu javnost, pošto je to očigledno ostao jedini korak u potrazi za gospođom Zagorkom Dolovac, republičkim javnim tužiocem, prvim čovekom srpskog tužilaštva, za koju sada već svi građani znaju da je nema. I ja sam jutros učinila jedan ozbiljan iskorak i prijavila sam Interpolu nestanak gospođe Zagorke Dolovac. Obratila sam se gospodinu generalnom sekretaru Jurgenu Stoku, napisala sam mu pismo, prevela sam i na engleski, poslala službeno, o čemu postoji evidencija, moj dopis u kome ga obaveštavam da je republički javni tužilac Republike Srbije, gospođa Zagorka Dolovac, nestala. Nemoguće je da ovakvo lice pred institucijom koja predstavlja usko grlo zapravo u Republici Srbiji, u Srbiji koja grca u kriminalu i korupciji, u nepotizmu, partokratiji, maltretiranju i batinanju građana, gde imamo pritom sijaset nerazjašnjenih skandala i afera, od gospođe Dolovac ni traga ni glasa već godinama. Moram da kažem da je povremeno bila viđana kod mene u Novom Sadu, u restoranu Gondola, o čemu su svedočili neki građani, ali sam takođe sada slobodna da verujem da i to nije činila slobodnom voljom. Jer nemoguće je da neko svojom voljom nestane u ovakvoj situaciji, pred ovakvim aferama i skandalima koji muče ovu zemlju. Domaćini, all'alvera, svaka ti čast. Dobro, sedite. I sedi tu di si. A ti, Aranđele, grom te spalio, te ne spali. Diži se, ostane tu čašu pravac kući. Čekaj, bre, evo. Glupoteri kafanski, učite mi dete da loče vino. Ne ločemo vino, uopšte. Nego šta loče? Ločem sok. A ti šta ti to ločeš? Ja špricer tanak. Da vidim. Tanak, ko što sam ja tanka. Au, što si nešto krstio očima. Pa ide nova godina. Ali nje nema. Nema je ni pred javnošću, ni pred parlamentom, ni pred strukom, ni pred građanima u čije ime radi. A jeste vi svirali za Svetog Aranđela? Jesmo. A za Svetog Nikolu? Jesmo. Pa svirajte nešto i za Novu godinu. Kao narodna poslanica opozicije pre tačno 2 godine, 26. aprila 2018. godine, uputila sam isto zvanično pitanje i resornom ministru Nebojši Stefanoviću, ovde u plenumu,
ali odgovor do danas nisam dobila. Tada sam pitala da li je gospođa Dolovac uopšte živa i očekujem zaista da se svi uključe u potragu za gospođom Dolovac, a Interpol je evo jutros dobio i moju prijavu, odnosno moje pismo.